Ipak ovdje prolaze ljudi. Vidite, staze ima. Evo. Tu je bilo neko kamenje, znam da se teško pelo gore. Sad ćemo da vidimo. Evo je ta najstrmija staza na koju sam ja jedva uspio da se popnem. Evo je, vidite koliko je to strmo. Ja sam našao bolje rješenje. Odavde. Tako, pa tamo desno, pa dole. A sad, evo, ajmo. Ajde, Nenade. Još jedno iskušenje. Evo, tu je Neša isto stavio znak koji je srčan. Baš bi volao kad bi se ovi gizdavi novinari i novinarke što se šminkaju doteruju da ostave utisak. Krenule tako malo, krenule tako malo u osvajanje prostora. Da pokrenu akciju. Pomenuo sam društveno koristan rad. Evo. Hajde ovdje malo sigurnije. Vidikovac. Ovo mi je odavno bila želja. Pirot. Ajde odavde. Uf, umorio sam se. Bar je. Evo je zgrade u centru. Kale. Hotel. Aha, evo ih. Evo ih čuvene ekološke zgrade. I ovdje je bio neki stubić. Ovo je vidikovac. Pa tu da se stave klupe. Stočići. Ajde malo dignite glavu. Ja sam predlagao da formiramo komisiju za lepo. Koja će... To je sad moderno, nezavisnu komisiju. Mada postoji ono, ako hoćeš da ne uspe, ti formiraj komisiju. Dobro, sad je moderni, ajde radni tim. Koji će... da predlaže šta da radimo. Evo, to je... Vidikovac, a ovo je najviši vrh našeg dragog . Evo sam još nešto kažem, ali neću. Ovo je kućica vodovoda. Možda bi vodovod mogao da olakša penjanje svojim radnicima tako što će napraviti neke stepenice dovoljte.